svi vide neke lepše strane, niko ne vidi neke ružnije strane. Kada mlad momak 21-2 godine padne gol 3+ na Nemce, psihološki pritisak je najveći. Da 24 sata pratiš tiket, da gledaš ko je kome pao, ko je povređen, ko je u kakvoj formi, ko kako igra u gostima, to je strahovi psihički pritisak. I što sada treba ova pišketina, Rašlod promaši penal i što treba da odustanemo od klađenja, šta? Mislim, ja ne verujem u to povlačenje, to je priča samo za neke nabeđene kockare. Ti jednom kad si počeo se kladiš na Manchester, mislim, kladit ćeš se dok postojiš.